drugi. Vidi govaj što potvrđuje sa nama. Da. Ja mogu dobijem, gospodine Sanoša, da li mogu dobijem vaš pasoš? Kako da ne? Vraćam pasoš, gospodine. Da li ste vi nekada davno bili načelnik? Jeste, bio sam jedne godine načelnik policije i hvala Bogu koji osim prostitu. Šta? Kaka lađa, u dupe te gađa. Mani bre, pričam čovjeka ozbiljno, moj srce gurate. Nemoj da obraćate pažnju novi klov, novi moj iza. Mi smo ovde za... To su dvorske lude. Stop. Ajde bre, ponašajte se ovde, bre, institucija, vidite koja je institucija. A vi kako? Njima su... Gospodin se ne čuje. Gospodin koji priča se ne čuje. Ja se stalno izvinjam. Sad se izvinjam. Obuko su kaki boja ovde, ako čuči. Ne, ne, meni je u maslinasto zeleno, ti daltonisto ko ne vidiš to tvoj problem. Ne, ne, ne kažem tebi, izvini. Kažem ovom bilme izavu i moj. Aha, okej. A oni su daltonisti. Zato su i obukli ovako kod cirkus. Da li može gospodin sa šeširom samo da skine šešir, ako nije problem? Ne mogu. Ne mogu lepo da... Ne mogu lepo da... A si kulturan, brale. Pljačka da. Nama bi bilo drago, nama bi bilo drago da sarađujemo sa vašim PD-em. Nije još moj PD, ali nadam se eto da će da bude, pa eto ja sam došao da... Kažemo ako bude... Kada ispušim... Ej, ne bi više da vam uzimam dragoceno vreme, hvala vam još jedan pod novo što ste nas spasili, pa se vidimo. Tamam posla, tu smo što god. Vili, prijatno. Prijatno.